Pozdrav svima, evo ovako jedan kratak tutorial sam napravio, jer su neki kolege i koleginice pitali za recovery password, kako da se napravi na najjednostavniji način kada korisnik zaboravi šifru na našoj aplikaciji. Ovo je moj neki novi blog koji sam radio sa XML-om i naravno PHP, još nekim dodacima. To sad nije tema, ali na njemu ću vam pokazati tako da najlakše to uradite. Ja sam koristio za svoje potrebe nekim prethodnim aplikacijama, mini projektima za vežbanje koje sam radio, koristio sam PHP mailer za slanje maila preko localhosta, tako da to sam nešto ranije objavljivao u grupi, pretpostavljam da i vi to koristite. Ukoliko niste, imate ovde objašnjenje na ovom linku, objašnjenje na srpskom za ljude koji nisu dobri sa engleskim, tako da možete ovo malo pročitati i videti kako da to koristite. Ukoliko neko ne bude se snašao, mogu mu ja poslati PHP mailer. Ja imam ovde, kako se zove, već korišćeno za dosta stvari. Tako da u principu to je to. Znači kada neko dođe na našu lokaciju i zaboravi svoju šifru, trebalo bi da mu omogućimo i password recovery. To radimo tako što, recimo, konkretno kod mene na ovom blogu, ja imam tabelu za korisnike, users, gde imam prilikom registracije prihvatam njihov ime. Naravno, MD5 funkcija za kriptovanje šifre i tako da ukoliko neko zaboravi šifru, ni ja mu ne mogu dati novu, zato što je MD5, tako da u principu ovo je dobra stvar u smislu da tražimo od korisnika da unese svoj e-mail sa kojim se registrovao i da mu na taj e-mail prosledimo šifru. Ja ću koristiti neki svoj, koji nije Gmail, koristit ću neki svoj mail, tako da ću vam to pokazati tako kada stigne. Ovde imamo, to je ova strana, imamo jedan div sa formom i dva input polja za email i za submit. Ideja je ta da kada korisnik submituje formu, znači kada klikne ovde, da preuzmemo ovaj email, da proverimo da li email postoji u bazi kod nas. Ukoliko email postoji, onda generišemo novu šifru, updateujemo u bazi sa tom novom šifrom i tu istu šifru mu šaljemo na mail. Tako da on može da se uloguje posle sa tom novom šifrom. Znači, umesto, recimo sada ove šifre koje je ovde, ja ću izgenerisati novu, ubacit ću, updateovat ću ovde u bazi tu novu šifru i tu istu šifru mu šaljem na mail. Tako da on kad dođe da se uloguje, iskoristit će tu novu šifru i onda na svom profilu može promeniti tu šifru u koju god želi. To je ideja. Prvo, znači, bi trebali da proverimo sa if naredbom, trebali bi da proverimo da li je submitovana forma i sa iset funkcijom. To radimo na ovaj način. U ovom if bloku će se u principu sve dešavati, znači proveramo ako je submitovana forma, onda ćemo recimo u promenljivu email
staviti ovaj email koji smo prihvatili. Možemo i submit. Znači, ukoliko je korisnik submitovao formu, prihvatamo ovaj email, post email, i smeštamo u promenljivu. I u ovom if bloku će se u principu sve i dešavati, njega malo da spustim dole da me ne bi zbunio. Onda bi trebalo da proverimo, čisto ajde neka da kažem mala validacija sa empty funkcijom, znači da proverimo da li je email prazan. Ukoliko je email prazan, daćemo korisniku neko obaveštenje, čisto da mu damo do znanja da vodimo računa o zaštiti. Možemo ovako nešto čisto, ajde. Ajde, možemo empty. Otprilike. Nešto tako, da zatvorimo ovaj H2. Znači, ukoliko je prazan, to jest ukoliko je korisnik kliknuo ovde, a nije uneo email, mi ćemo mu izbaciti ovu poruku. Ukoliko je uneo email, onda ćemo prvo izvršiti jedan upit ka bazi i proveriti da li taj email postoji kod nas. Na primjer, get email jednako je, pa ćemo uraditi ovako. Sad da vas ne bi bunilo, znači objasniti ja koristim count funkciju za prebrojavanje vrednosti u tabeli, to jest u jednom redu. Nju sam koristio, može se koristiti i u while petli, tako da u svakoj iteraciji ona će prebrojati da li postoji nešto u tom redu. Ukoliko postoji, smeštamo promenljivu i tako ćemo proveriti. Vi ako koristite, ne znam, PDO, možete koristiti PDO count funkciju za tu svrhu. Znači, prebrojat ćemo tabelu users i stavit ćemo gde je, mislim da je user email, jednako je email koji smo uzeli odavde. Znači, on kada je submitovao formu, stavili smo taj email u promenljivu ovde i onda selektujemo, vršimo upit ka bazi i proveravamo da li taj email već postoji. To ćemo raditi na sledeći način, na primjer neki mail check, pa ćemo ovako. Sad ću vam objasniti i za list, na primjer neki count email, ajde može, pa ćemo staviti count email jednako je mail check fetch row. Pre nego što nastavim dalje, samo na brzinu, znači vršim upit ka bazi uz pomoć count funkcije, inače ovde ne mora da stoji zvezdica, može da stoji count users, znači ime tabele, ali onda nam ovaj deo ne treba. Da ne bi sad prepravljao, može i ovako se dosta i koristi. Znači prebrojamo gde je email jednako email, ovaj koji smo preuzeli, vršimo taj select, ja imam ovde klasu database i u njoj imam metodu select. Znači, uz pomoć nje vršimo select. Ništa specijalno, instancirao sam
ovu klasu, dobio sam objekat, smestio sam u promenljivu DB i vršim select. Mislim da je to sve prosto. List funkcija radi tako što u svakoj iteraciji smešta taj rezultat u promenljivu. I može da radi samo sa numeričkim izvojima, znači ne može da radi sa asoci, da se stavio fetch asok ili nešto slično, ne bi radio, izbacio bi grešku. Znači kada izvršimo taj upit, onda dobili smo ovde taj objekat kojim radimo fetch row i smeštamo u promenljivu count email uz pomoć ove funkcije i onda ćemo proveriti prosto da li to postoji u bazi. Count. If count email nije jednako, na primjer, nije jednako nuli, ako postoji u bazi, onda ćemo ovde izvršiti ostali deo koda. Ako ne postoji, stavit ćemo neko upozorenje korisniku, pa ćemo reći možemo span isto style pa ćemo staviti nešto ovako, na primjer ako postoji, onda ćemo generisati novi password. To radimo sledeće. Znači, u promenljivu random smeštamo, koristimo rand funkciju i tu smeštamo, ona prihvata dva parametra. Prvi parametar je minimum i maksimum, to jest, recimo, stavit ćemo broj 10 i stavit ćemo broj 100. Ona će nam uvek vraćati nasumično izabran broj između 10 i 100. Ja ću recimo staviti neki petocifren broj, nebitno, nešto ovako. Tako nešto. I, ali ovdje nisam stavio red. Onda ćemo staviti new password, jednako je random, prihvatamo ovde taj random password koji smo dobili, taj random broj u stvari, onda ćemo uzeti, recimo, stavit ćemo email, stavit ćemo email password, jednako je new password, sad ću vam objasniti zbog čega, new password jednako je md5 new password. Ja koristim md5, pretpostavljam da koristite i vi u bazi, tako da moram da vršimo enkripciju toga. Ovo smo uradili zato što mi korisniku nećemo slati md5, 40 karaktera, da on mora da kuca, nego ćemo mu poslati samo taj petocifren broj koji smo dobili ovde, da on može da unese. Onda pretvaramo ga u md5 i takav kao što je sada u md5 bit će update-ovan ovde u bazi. Tako da korisnik će dobiti neki petocifren broj, taj broj ćemo mi poslati stvari na mail, onda će on moći da se normalno loguje uz pomoć tog petocifrenog broja, normalno će ovde moći da koristi tu šifru, a mi ćemo kroz md5 funkciju
to provjeravati u bazi. Ja recimo imam klasu za korisnike gde provjeravam, to je stavljam za MD5, user login, znači kada se korisnik loguje, ja ću to prihvatiti to što je on ubacio kroz ova input polja, samo sekund, i ovde, na primjer, kada menjam šifru, stavljam sve u MD5, trenutnu šifru koju je on uneo, novu šifru i ponovo da unese novu šifru. To ću vam pokazati posle kada budem ovo završio. Znači, kada smo ovo uradili, onda radimo update i onda kažemo update users, set user password je jednako new password, jer user email je jednako email. Znači, update-ovat će, to je promenit će šifru tamo gde je email koji smo prihvatili. Znači, promenit će šifru ovde gde je email koji je korisnik uneo. Onda ćemo uraditi ovako nešto, na primjer db update. Znači, ništa posebno, isto update metoda u klasi koja vrši update, znači samo je pozivam ovde. Kada smo to uradili, kada smo izvršili taj update, smestili smo novu šifru tamo u bazu, onda treba da pripremimo, na primer, subject. To će dobiti korisnik na mail. Znači, subject information, message, your password has, na primjer, your password has been changed to, i onda koristimo email password. Tako da ćemo mu reći, vaša šifra je promenjena na tu i tu šifru. Zato ćemo staviti from jednako je from, mada ovo možda i ne treba, ali dobro, nije važno, from, jer ćemo to koristiti svejedno u PHP maileru, ne, i to je to otprilike, znači koristimo, evo opet na brzinu samo, znači kada korisnik submituje formu, prihvatamo email, to ovde proveravamo, čisto mala provera da li je polje prazno, email, proveravamo da li je taj email prazan, ukoliko je prazan, ovde sam zaboravio, da ne bi dobili neke greške, ukoliko je email prazan, daćemo mu obaveštenje i završit ćemo skript ovde. Ukoliko nije prazan, selektujemo, vršimo upit ka bazi, radimo select, prebrojavamo da li već postoji u bazi email koji je korisnik uneo. Ako ne postoji, preskače se sve ovo i izvršava se ovaj skript ovde, to je ovaj else. Znači, to je ovo, da. Znači, ako nije jednak nuli,
onda izvrši ovo, else izvrši ovo. Tako da će korisnik, ako taj ne postoji, dobit će ovo obaveštenje. I onda koristim ovaj subject gde će korisniku, kada stigne mail, ovo ćemo pisati u mailu, ovo ćemo isto pisati u mailu i pisat ćemo od koga mu je stigao mail, s tim što ćemo to iskoristiti na drugi način. Ja sam vam rekao, već imam kako se zove skript za PHP mailer pripremljen, kopiran samo iz prethodnih aplikacija, ali potrudit ću se da vam objasnim to koliko budem znao. To radimo ovako, znači trebali bi recimo da proverimo, na primjer, da li je email još jednom prazan. Ako nije email prazan, onda ćemo izvršiti ovako. Require. Pa ćemo uraditi PHP mail. Kroz, mislim ovako, PHP mailer outlaw.php. Samo da proverim da li je PHP mail outlaw.php. Čisto da ne pogrešim. Znači, ako nije prazan email, onda izvršavamo ovaj require i ja ću sada samo ovo da iskopiram. Taj kod za PHP mailer. Mislim da mi je ova viška jedna zagrada. Znači, ovako, ja sam, samo da vidim, znači, provjeravamo, ako nije prazan email, znači još jednu provjeru vršimo, znači ovaj email koji je unet, ako on nije prazan, uključujemo PHP mailer ovde i znači dobijamo ovde objekat, instanciramo klasu PHP mailer, dobijamo objekat i ovo su klasična podešavanja za PHP mailer, znači bukvalno možete ovo prepisati, s tim što ovde stavljate ovo je moj neki stari mail, stavljate ovde svoj email i svoju šifru i ovde postavljate od koga je poslato i email, kako se zove, na koji se šalje. Znači i ovaj email, to je onaj koji je korisnik uneo ovde u input polje. I bukvalno to je to. Znači subject koji smo napisali, message isto, subject i message, tako da će on dobiti ovu šifru koju smo mi generisali, dobit će subject login information i dobit će ovaj from. I to je to u principu, samo da mi to probamo sada. Imao sam viška. To mi je ovaj mail ovde,
Rešeno, dobro. Znači, sada ću ja iskoristiti, to je znači ovaj nalog ovde. Da vidim da radi. Evo ga, email je poslat. Sad ćemo da proverimo. Stigla mi je poruka na telefon. Da ćemo da vidimo. Evo ga, dobio sam taj mail, subject login information i evo ga, your password has been changed to, dobili smo taj neki random broj i ta šifra nam je sad promenjena. Sada mogu da idem na login, ukucam Srki123, to je username i ovaj password. I evo, Srki123. Evo, ulogovao sam se na svoj profil i sada ja sa svog profila mogu tu šifru promeniti. Stavit ću ovu šifru koju sam dobio, ukucat ću neku novu, na primer Srki123, nebitno, promenim svoju šifru koju sam dobio sa svog profila, sada kada se izlogujem, kucam Srki123 i šifru Srki123, na login i evo ga. Tako da u principu, eto, to je sve radi, sve šljaka, mislim da nije puno komplikovano, malo sam i odužio, 27 minuta skoro ovaj video traje, ali ja to nisam mogao brže. Znači u principu kada korisnik, još jednom to ponavljam, dosadno sam možda, kada korisnik submituje formu, znači kada ukuca svoj e-mail, mi taj e-mail stavljamo u promenljivu ovde, čisto neka mala proverica da li je e-mail prazan, ako je prazan prekidamo skript, ako nije vršimo upit ka bazi, da proverimo da li e-mail postoji kod nas u bazi, to je ovaj kod ovde, ako e-mail, ako on postoji, onda izvršavamo ovo, ukoliko e-mail ne postoji, preskače se taj kod i izvršava se ovaj skript ovde. Onda ovde još jedna mala proverica, znači ako nije prazan e-mail, učitavamo PHP mailer i s ovim podešavanjima ovde vršimo slanje tog maila. Tako da, evo, bukvalno taj kod, ovaj kod kompletno, znači možete prekopirati kod sebe, samo skinite PHP mailer, otvorite ovo i promenite ovde svoj e-mail, svoju šifru i podatke ostale. I to bi trebalo da bude to u principu što se tiče, samo da proverimo, znači ako nije uneo empty fields, znači izbacujemo poruku ovu ovde. Ako stavimo neki nevažeći mail, kažemo mu da taj mail ne postoji kod nas u bazi. To je cela priča, znači to je ovaj deo, znači ako e-mail postoji, izvrši ovo, ako ne postoji, izvrši ovo. I to je to. I prekidamo izvršenje skripta. Da nisam stavio exit ovde, skript bi išao dalje, izbacio bi neke greške, ali zato sam i postavio ovde. Tako da u principu, eto, to je to. Mislim da može da vam koristi, može da vam posluži i eto, hvala što ste ispratili.